Aj sad se pomirimo, Taki. I da sad lepo pričamo sa vama. Znači, skandal se dogodio. Čitava Srbija bruje o tom skandalu. Vaša ćerka vam se nije javila dva dana. Ajde sad nam vi to lepo objasnite zašto vam se nije javila i kako je to moguće uopšte da se vama vaše rođeno dete nije javilo. Dobro večer, Sedmoj sili. Ja se izvinjavam što vam se nisam javio dva dana. Sve sam napisao kod mene na portalu. Maja mi se nije javila dva dana i tako da nisam upućen nigde ni šta. Ja sam u super odnosima, ali bio sam u nekim poslovima i nisam stigao da se čujem sa svojim detom. Maja ima 25 godina, ona je prošla sve ovde testove da bi bila u zadru, znači da je normalna, ali gde je, šta je, ja sam video u medijima šta se desilo. Tako da sam malo i u šoku i tako da ne znam gde se Maja nikad trenutno nalazi. Ali čuo si bili sa Aleksandrom Subotić, je li tako? Da, čuo sam se. Kako je ona, što se dešava sa njom? Pa prekćeno smo se čuli, ja sam sa Aleksandrom u najboljem mogućim odnosima. Ona mi reka tako što evo, kaže mi, ja stvarno Aleksandra ne znam, dok se ne čujem sa Majom, jer tu postoje tri strane, Aleksandra, PC i Maja, znači od svih se očekuje objašnjenje, gde je šta je, o čemu se dešava. Tako kad budem dobio odgovor, naravno ću dođem u sve vaše redakcije i pošto sam uvek viđen gost i radostan, dobro sam primljen kod vas, tako da ću uvek da se rađem. Ali vi ste se družili sa Pecom i sa Majom i sa Aleksandrom, bili ste svi zajedno, tako? Da li su oni možda pokazivali neke znakove da ste vi primetili da tu postoji nešto više od samog prijateljstva? Ne, to je uvijek bilo korektno druženje. Izlazili smo, bili smo u Novom Sadu, bili smo na večerama, tako da je to bilo sve u najmoćem redu. Zanima me sad, ako se ona javi potvrdom da je u vezi sa Pecom, da li ćete stati i njenu stranu podržati u vezi? Ja sam uvijek u svoje dete. Šta god moje dete ne uradi, ja sam u vezi. Znači, vi ćete podržati? Molim? Pa moja Maja, ja ne mogu podržati, ja jednu Maju imam. Ja ne znam šta, ja ne znam da li uopšte, da li je to tačno da su oni dvoje, šta će oni meni da prezentuju, koju će oni meni priču da prodaju, ja stvarno to ne znam. Tako kad budem i oni mi rekli, tako i ja sam se zaljubil i on, ako mi taj gospodin bude rekao ovo ili ono, ja mogu da komentarišem. Tako dok se ne vidim sa njima, ne sedemo ili ne čujemo, ne mogu da vam kažem nikakvu dezinformaciju. Da, niko mi se nije javio na telefon. Nemam informacija sa njih dvoje na Zlatiboru. Da su na Zlatiboru? Da. Pa moguće, ne znam, zaista ne znam gde sam. Da ste videli vi njihov snimak? Da, vidio sam. U bazenu sam vidio ono što ste... Šta su to komentariši? Kada znate šta? Ja ne znam. Ako je to istina... Je vas razočarala Maja možda? Je vas razočarala vaša ćerka? Šta može da kaže da je bilo prvo to? Da. Da kažem da vidim da li je to ljubav, da li je ovo stvarno, ne bih ja da širim temu i da se uvlačim sve dublje i dublje u živo blato, pošto stvarno nisam kontaktirao sa njim. Ne znam ja kako će to da ide daljim tokom. O tom potom, sve ćemo da vidjet ćemo kako će se razvijati situacija. Jer stvarno, zaista, meni je stvarno žao što je neko ostao tužan i ovo, ali sve je to život i sve. Ne, neko mi delo da ste vi negiti suzni tamo? Pa, znate šta nije, ja sam u šok popio sam dve tablete, da bi vas ispoštao novinare, zbog toga sam i došao ovde, ako mi gore. Vidite da sam se uzbudio i da malo sam počeo i da trogiram, ali šta da radim? Maja je moje dete, Maja je nepredvidiva. Vidite da je ona napravila skandal, ali šta će, to ja ne znam o čemu se radi, da li je to ljubav, da li je to avantura ili šta je, to ćemo sve da saznamo za dan, dva. Karadžor je izjavio da je Maja najverovatnije odgovorena od neke treće osobe u toj uradi i da je to njena ulaznica za novu sezonu reality. Kako vi to komentarate? Pa ne, ne verujem ja. Maja i Aleksandra, oni su uvek dobrodošli u ovoj kući, oni su reality igrači. Tako da ja mislim da njima ova nije potrebna ulaznica za tako nešto. Mi svi znamo ko je Maja i ko je Aleksandra. Aleksandra još ima više, u nekom drugom realitiju je bila.